Toro. Toliko sam žedan da mislim da sam već ispario. I ja, čini se da nema više vode na čitavom svijetu. Si... Voda, voda... Voda, mislim da smo blizu vode! Voda, voda! Jadni Pončo postaje slab u glavi. Ej, Toro, gledaj! Voda! Izgleda puni bazeni vode! Ramba, što još čekamo? Opet, ko se nije skrio, magarac je krio. Tko je prvi, orane prvi. Toro, vrati se, tko je zadnji, taj je naš. Izgleda da nas je taj ombre obojicu namagarčio. Ančo, ja pokušavam misliti, a ti se zabavljaš. Ali Toro, ja radim, nosim konzervu da se zaštitim od psa. Da, dobro sam se toga sjetio. Ali Toro, konzerva je moja. Ideja je moja. Otkud je to sad najednom tvoja ideja? Zato što sam tako rekao. Ko se još boji tog velikog glupog psa? Ja ne. Mi se spluta, stupido. Nije upalilo? Ne baš. Hej Toro, što radiš? Gledaj, ovi psi ne rade ništa drugo nego trče za bačenim štapovima. A kad uhvate ovo, to će biti bum. Idi, odnesi mu to. Zašto baš ja? Ideja je tvoja. Zašto? Dobar razlog. Zdravo, amigo, senjor pas. Vidiš ovaj štap? Hoćeš ga uloviti? Ulovi ga! Zar ti nisam rekao? Si, Toro, pametan si ti! Da sada brzo po vodu! Si, Toro! Ovaj put baci to dalje, el stupido! Mići mi se, el stupido! Ja ću baciti! Pogledaj ovo! Ovo je odlična zabava! Ej, Toro! Što to radiš, Toro? Ako mi ne možemo do vode, dovešćemo vodu k sebi. Evo, imamo dugačku slamku kroz koju možemo piti. Toro, ti si strašno pametan. Si. Pa gdje držiš svu tu pamet? Ispod šešira, stupido. Ej, ne diraj mi pamet, hoćeš da se prehladim. Samo sam bacio pogled. Nema gledanja. Ej, prestala se micati, mora da je već u vodi. Jesi li došao do vode? Ej, Toro, vrati se! Toro, jesi li čitav? Mušica mu tuste! Pa tebi je natekla pamet, ja ću to srediti, budi malo strpljiv. Pa koliko puta sam ti rekao da mi ne diraš u pamet! A sad mu dodaj ovu kost. Zašto uvijek ja radim prljave poslove? Jer ja sam mozak, a ti ruka. To nije odgovor na pitanje. To je odgovor. Senjor pas, budimo prijatelji. Evo nosim divnu kost.
To još čekamo, u vodu, vamos! Ušte se potuste! Ovo se zove život, a Fončo... Si, Toro! Ej, Toro! Ovdje sve vrvi od džaba! Što više, to bolje! Ej, kakva je ovo vrst žaba? Prišimo obave! Mušice mu tuste! Nauči razlikovati baru od krokodilske farme! Mušice mu tuste!